Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. Anđela već 5 godina predaje srpski jezik u jednoj od beogradskih gimnazija. Od početka školske godine bori se sa huliganskim ispadima Danijela Bjelića. Trudeći se da pobedi u konfliktu sa bezobzirnim tinejdžerom, upada u sve veći problem. Mama, šta je bilo? Više jedinice. Stoka, bandit! Sad znam kako ću joj se svetiti. Stani! Ćemo malo da se igram. Gde je Maja? Vam popijemo našto. Majo, gde si? A to šta kaže? Jedite se, ovo! Slagala si me! Majo! Ali mama, on! Sad smo kvid. Zaslužila si. Anđela od početka godine ima problema sa jednim od svojih učenika, Danijelom Bjelićem. Očajna je jer je dečak ismeva pred drugim učenicima, nipodaštava i pravi grube šale na njen račun. Bjeliću, to te zabavlja? Pa mislim da ne samo mene. Bjeliću... Bjeliću, ostani. Požurite samo, neće tići, zapalim pljug. Reci majici da dođe na razgovor sa mnom. Važi, zaboravit ću. Bjeliću, nismo završili, vrati se. Maj, pali. Kako sam samo volela svoj posao. I onda, iznenada zbog jednog huligana, počela sam da sumnjam ono što radi. Podriva moj autoritet, ismeva me. Svakoga jutra kad ustanem, pomislim šta je taj huligan smislio za taj dan. Počinje da me bude strah da idem na posao. Bjeliću, šta to radiš? Majo! Šta ti je bilo? Jel te povredio? Šta ti je, mama? Ništa loše nisam uradila. Šta ti je? Pusti me na miru! Majo, vrati se! Moja ćerka i ta propalica. Danijel je običan huligan s perspektivom samo za kriminal. Moja ćerka se neće vodati sa takvim. Moram nešto da učinim. Što pre? Anđela želi da Maja shvati da je ona samo brani od lošeg momka. Ona se nada da će ipak uspeti da ukloni Danijela iz ćerkinog života, pre nego što se desi nešto loše. Planira da porazgovara sa ćerkom. Želi da joj zabrani da se viđa sa Danijelom. Istovremeno, razmišlja kako da se izbori sa Danijelovim ispadima u školi. Gde si pošla? U bioskop, dogovorila sam se. S kim? Mama, ali imam pravo da idem u bioskop. Majo, ono u školi, u hodniku danas, šta je to bilo? Na šta misliš? Dobro, ti znaš na šta misli. Smakala si se sa Danijelom Bjelićem. Da li ti uopšte znaš kakav je on tip? I zabranjujem ti da se više viđaš sa njim. Nećeš mi ti birati, prijatelje. Majo, ne ideš nikuda, pogotovo ne tako obučena i kraj priče. Mama, nemam 12 godina da mi braniš da idem u bioskop. Ja ti ne branim da ideš u bioskop, već da se viđaš sa tim ološem. Aj sjaši s njega, važi. Jete. O, naučio te i da psuješ. Ne, sama sam naučila. E pa onda slušaj dalje i uči. Zabranjujem ti da se viđaš sa Danijelom Bjelićem i tačka. Braniš mi da se viđaš sa njim, jer ti Danijel d***a. I sa tatom si radila isto. Nije htio da ti povlađuje, pa si ga izbacila iz kuće. Nikada nisi razmišljala da možda ti imaš problem. Da jednostavno ti ne voliš muškarce, ha? Mama nema prava da me drži u četiri zida. Zar je takav zločin što sam htjela da odem sa momkom u bioskop? Pa ne radimo ništa loše. Ja sam samo htjela da pogledamo glupi film. Ne radim je na štetu. Vidim da Maja raste, ali za sve još uvek ima vremena. I da je barem sa nekim normalnim, a ne sa Danijelom.
Otkud znam na što je sve spreman kada Maja ostane sama sa njim? Daniel je zadovoljan što mu je po ko zna koji put uspelo da iznervira omrznutu nastavnicu. Ipak, misli da to nije dovoljna osveta za loše ocene koje dobija na časovima. Ja možda ne smoram osveta. Mi zezam, skroz. Još jednom, i kunem ti se da se više nećeš sastaviti. Obećanje, obećanje. Ali prizor, prva liga. Kako majka, takva čerka. Živa istina. Ni ne pokušavaj, da nisi takao. A šta mi možeš? Gospođa Anđela, u moj kabinet, molim vas. Kako ste? Svi učonite. Đubri mi se bezobzirno smejalo u lice. I kako Maja može da podnese tog prostaka? Sve razumem, mladost, zaljubljenost, sve mogu da razumem, ali ovo ne mogu da razumem. Bjelić nije nivo mog deteta. Vaspitavala sam Maju da bude mnogo bolja od tog dripca. Kurvetina, bre. Šta ti je, vrate, niko nije heftao godinama. Ma taj fazom, vrate. Ali ti puklo šamar, bre, ali vredela. Dupe mi šomorke ispalo fantastično. Legendarno, brate. Ma, brate, imam gomilu kečeva kod nje, obara me 100%. Brate. Šta ona? Ide, bre, bit će joj frka. Kome, njoj? Nema šanse, brate. Ti se, bre, samo prostavaš. Šta je, bre, s tobom? Glumiš klovna, bre. Hoćeš da zajebeš mi šomorku, moraš drugačije da se postaviš, da se iskombinuješ, bre. Kako, brate? Šta kako, sluši njega, šta kako? Pa moraš da nateraš da cvili, ne da laje kao besna kučka. Igor je u suštini u pravu. Glupiram se sa Matorom, a moram da smislim nešto što će je stvarno izolirati. Matora hoće rat, e pa dobit će ga. Još će mi se na kolenima izvinjavati za ono što mi uradila. Daniel smišlja plan osvete, dok se nastavnica kaje što je dozvolila sebi da tako impulsivno odreaguje i što je udarila tinejdžera pred učenicima i direktorom škole. Ne znam kako se to dogodilo. Anđela, ti si bila agresivna. Učenik te je ismejao pred celim razredom, a ti si ga udarila u lice. Za disciplinsku komisiju to će izgledati tako. Znam, ali vi ne znate Bjelića. Još od septembra meseca me opstruira, nervira me, ismeva me. To niko ne bi podneo. Zato si ti profesorka, da moraš da učenika koji pravi probleme oteraš u čošak ili da mu daš dodatni zadatak, ili da mu daš ukor. Prijavit ćete me. Neću te prijaviti. Ja vodim o svim profesorima računa. Anđela, nemoj se spuštati na taj nivo tog momka. Znam. Neću mu dozvoliti da mi isprovocira više. Anđela je divna profesorka, ali je prekoračila ovlašenja, može ostati bez posla, a pred zakonom je udarila učenika ni zbog čega. U toku nekoliko sljedećih dana čini se da je stvar zaboravljena, sve dok Anđela nije dobila pismo. Ne mogu da verujem. Šta ti je? Što si opet ljuta? Danielova porodica me je prijavila disciplinskoj komisiji. Opušteno, mislila sam da je nešto drugo. Ti si znala da ću dobiti ovo pismo? Daniel mi je rekao da ti njegova keva neće prositi to što si radila. Podarila si ga pred svima na hodniku. Što se sad čudiš? A otkud ti znaš? Videla si? Ne, bila sam na času. Daniel mi je posle spričao. Mislim da sam ti jasno rekla da ti zabranjam da razgovaraš sa tom propalicom. A ja sam tebi lepo rekla da problem sa njim imaš ti, a ne ja. Majka onog huligana hoće da izgubim posao, a moja vlastita ćerka to podržava. Kada će se Maja osvestiti i shvatiti da Daniel nije dobar, nego je samo jedno bezobrazno derište koje je okreće protiv mene? Bojim se da će ona u potpunosti podleći njegovoj manipulaciji. Mama preteruje. Znam da je ljuta na Daniela, ali ovo što ja radim sa njim nije njena stvar. Kada prestane da se pravi važno na časovima pred drugovima, on je sasvim normalan momak. Sljedećeg dana, i dalje pritisnuta problemima, nastavnica hoće da izgladi spor sa roditeljima svog učenika. I sve snage udara učenika. Tako se ponaša profesorka. Udari učenike u lice da ovaj dobije modricu. Nije imao modricu. Prestali biste da ih je dobio. Kakve metode imate? Uostalom, ako ste agresivni, onda pravac ring. I tako sređujete svoju ćerku. Gospođo Bjelić, pa to nije bio prvi put da se Daniel prema meni ponao tako neprikladno. Klinička šala mog sina je bila za šamar? Ne, nije i za to se izvinjavam.
ali Danijelovo ponašanje na časovima i van časova je prosto nedopustivo. Uostalom, pogledajte, ovo su njegove ocene. Ima veliki problem sa zadržavanjem pozitivnih ocena iz predmeta, iz vladanja. Izvolite. Možda ima loše ocene, zato što vi ne znate da predajete. Ali Danijel ne radi domaće zadatke. Na kontrolnim vežbama dobije jedinice. Nije pročitao ni jednu lektiru od početka školske godine. Možda loše predajete. Hoćete da kažete da sam loš profesor? Pa jeste li? Kakve imate metode? Batinama pokušavate da naterate dete da uči. Gordana, smiri se. Dečko ne uči i to se vidi. Ja ću porazgovarati sa njim. Pitaš li se zašto ne uči? Ako ima loše ocene, onda profesor treba da probudi želju i interesovanje za tim predmetom, da mu pomogne. Ako ima loše ocene, da ga izvuče iz toga. Ta žena je podigla ruku na moga sina. Neće tako ostati. Ili će da pomogne Danijelu da položi, ili ću ga ispisati iz škole, ali ni ona neće ostati tu. Tako ću joj zabiberiti da nikada neće naći posao. Marko, idemo. Anđela, molim te kao Boga, počni da predaješ i nemoj da se preganjaš sa njim. Kako da mu predajem kad me ne sluša? Ti si profesorka, možeš da ga motivišeš da uči, a njegova majka nas više neće ucenjivati. Neće meni neka majka zagledana u svog sina govoriti kako treba da radim. Znam dobro šta je htjela da kaže. Treba da tolerišem Danijelu jedinicu, a na kraju školske godine da mu poklonim dvojku. Neću. Moj rad se ne zasniva na tome. Danijel se vraća kući odlično raspoložen, ne znajući kako je prošla poseta roditelja školi. Kao i svakog popodneva, tako i danas planira da provede slobodno vreme sa drugom, umjesto da uči. Obrat, ali vrući je. Šta vreme? Ma sad ćemo vidimo što nam pojme. Opa, gospodin se pojavio? Pročka Mare, ovdje zdravljačko. Da niste pravili da učite zajedno možda? Kako da ne? Ma jo, gdje igramo kom? Ma. E pa neće moći, dečko. Dok budeš popravi ocene, pa tek onda kompjuter. Kad si bio u školi? Pa bio sam danas. I to je moralo jednom da se desi. Kod kuće pričaš jedno, ovamo drugo. Dečko, ti kući, a ti Danijele pravolinski u sobu i knjigu. Ste mi bre, hoću da doći digni komik bre. Nema kompjuter, on je na sigurnom. Dok budeš rešio sve stvari u školi, onda može drugo. Nema šta se digni sobu, kom sada je. Slušaj mali kako razgovaraš, do sad je bilo verbalno. Sljedeći put bude li problema, dobit ćeš šaku u lice. Marš u sobu i knjigu ruke. Koji si smarač, ne mogu da verujem. Kajem se što me nije interesovalo šta Danijel radi u školi. Uzdao sam se u ženu, a ona sve dozvoljava našem sinu. Zbog toga Danijel ima takve probleme danas. Kurvetina. Najale. Razreda okreće čalata protiv mene. A u školi se pravi da je smorena zbog onoga što je radila. Zapamtit će me. Kunim vam se. Uveče, Anđela se vraća sa popodnevnih časova u školi. Još uvijek je iznervirana zbog Danijelovog slučaja. Nada se da joj je bar malo uspjelo da izgladi spor sa njegovim roditeljima. Veruje da će Danijel prestati da je napada. Stani! Neću da te jurim! Znam da si to ti! S***anje. Anđela, šta je bilo? Šta je bilo? Bjelić mi je ogrebao nožem auto. Pogledajte. Ali sada ne možeš ništa da uradiš. Pitaću čuvara ako može češće da dolazi ovamo. Šta vredi, već se dogodilo. Šta će još uraditi? Nakačio mi je na vrat majku, disciplinsku. Danas mi je ogrebao auto, a sutra, šta? Stavit će mi nož pod grlo. Je li to htjela Maja kad ga je štitila od mene? Bojim se da ona ne postane žrtva njegove agresivnosti. Sljedećeg dana Anđela, ljuta zbog oštećenog auta, namjerava da o svemu informiše Danijelove roditelje. Hoće na taj način da ih izloži pritisku i da ih ubedi da promene stav prema sinu. Danijel ne može da ostane nekažnjen. Gospodine Bjeliću, gospođo Bjelić, ja se izvinjavam. Ako biste mogli nešto da pogledate. Auto. Ovo je uradio vaš sin. Pogledajte kako ga je uništio. Ćale, nisam ništa dirao majke mi. Vidite, opet ste pomešali našeg sina sa nekim. Nisam pomešala. Vidjela sam huligana i moj je isti duks koji ima i sada. Ovaj duks ima pola škole. Danijele, ne tim tonom. Sa kim misliš da razgovaraš? A ona? Došla je ovdje da me napada, da sam uništio kola. Nisam ni bio tamo.
Ako može da potvrdi da nisi bio na školskom parkingu? Mogu ja da potvrdim. Bio je kod kuće. Gordana, smiri se. Policija će se pozabaviti time, pa ćemo vidjeti gdje je bio i šta je radio. Daniele, priznaj, molim te. Priznaj ti da si se nameračila na mene. Gospođo, samo recite kolika je šteta i sve ćemo nadoknaditi. A što se tiče disciplinske, šta će biti s tim? Supruga će povući žalbu, a što se Daniela tiče, imam svoje metode. Hvala vam. Konačno. Doprlo je do njih ko je počinilac ako žrtva. Kako mi je laknulo što će povući žalbu. Danielov otac će srediti Balavca i ja ću opet biti mirna. Sve će biti dobro. Sada mi je jedina briga kako Maju da odvojim od te budale. Anđela je srećna što se stvar sa oštećenjem auta uspješno rešila i što Danielovi roditelji povlače žalbu. Konačno srećna, vraća se kući. Ćemo malo da se igram. Jedan, dva, tri, bam! Osjećala sam da ću da umrem, da će me ubiti. Ceo život mi je prošao pred očima. Maja, pomislila sam šta će biti s mojim detetom ako me neka budala ubije. Anđela je prestravljena napadom, boji se da je sljedeća žrtva njena ćerka. Ne može da se odluči da li da zove policiju ili da još jednom razgovara sa Danielovim roditeljima. Mama, šta je bilo? Nije ti se pohvalio. Verovatno će ti sutra sve ispričati i zajedno će ti se smijeti svemu. Što to pričaš? Šta pričam? Prisljonio mi je pištolj na glavu, opalio i smejao se. Ko? Daniel, stoka, bandit, a ti glupača letiš za njim. To nije mogao da bude Daniel, on se tako ne ponaša. Zašto ne? Obećao ti je da će ostaviti tvoju majku na miru. Voli te, progledaj kako si glupa. Ma ti si glupa, zato ti svi u školi zovu Mišomorka. Ne vidiš da te niko ne voli, niko. Stalno mora da sluša kako je profesorka Mišković kučka. Misliš da mi je drago, ponekad mi dođe da promenim školu. I prestani više da lažeš i sebe i druge. Najahala si na nekoliko učenika koji idu na dopusku, niti palo na pamet da mogu da bude neko od njih. I znaš šta? Kogoda je, neka je, zaslužila si. Majo. Maja staje na stranu tog momka, a ja samo što nisam poginula. Ne znam, je li to bilo odvratna šala ili neuspeli pokušaj ubistva. Ne mogu da verujem šta se dešava. Kao što je Anđela pretpostavila, Maja je otišla pravo kod Daniela da ga pita za napad na njenu majku. Ne želi da majčini problemi unište njenu vezu. Mamo. Pojavi se. Ma ne više ništa s njom da pričam. Brine se. Prvi put sam je vidjela tako. Tresla se kao prut. Mislim da je to još uvijek drži. Maja, nisam bio ja stvarno. Ja. Ne bi u životu radio tako nešto. Kevi, devojka na koju se loži. Ko je to bio? Brate, Boga pitaj ko je bio, je. Tijeli keča je, brate, svima, je. I ti imaš da keca i srpskog i sociologije. Pa šta? Ma ne znam da me obori pre, je. Potrudit ću se da nema zašto da se uhvati. U svakom slučaju će ti uvijek neći narkomanu. Te smaraš da smo zajedno. Non stop. Sad znam kako će joj se svetiti. Provalio sam šta dela na Mišomorku. Maja joj je slaba tačka. Ako matora ne oladi malo, sredeće je tako da neće moći da se sastavi. Anđela se trudi da zaboravi na napad i strah koji je prati već nekoliko dana. Hoće da pokaže da se ne boji. Ješić. Tokom časa dopunske nastave vraća se Milovanović. Ulozi stroge nastavnice. Bjelić. Bjelić u jedinici. Pogledaj svoj rad. Nedostajalo ti je samo pola poena za pozitivnu ocenu. Molim? Niste mogli pola boda da mi navučete. Pa da malo više gledaš po knjigama, umjesto što se noću različiš po parkinzima, ima ovi pozitivni ocen. Kakvim parkinzima? Ovo neka zajbancija. Negativna i poziv za oca da dođe u školu na razgovor. Još jedna jedinica i imaćeš zagarantovanu negativnu na kraju školske godine. A tvoj slučaj ću izneti na sednici. Lupa kurva. Nismo još završili. Učio sam za ovaj kontrolni. Glupih pola boda, mogla da mi pokloni.
Uradit će sve da me zezne, ovo je uradila namerno. Htio sam da se popravim, ali ona mi ne da. Igor Antić. Jedinica. Jedan. Je li ima nekih problema? I tebi se diskutuje sa mnom. Šta imam da se priča? Okomili ste se na mene. Igor, on mi nije pao na pamet. Ima isti duks kao Daniel i isto dve opomene. Možda me je on napao. Možda mi je on izgrebao farbu na kolima. Više ni sama ne znam. Možda nepravedno optužujem Daniela. Kako je izašao sa časa, Daniel počinje da razmišlja o osveti. Besan je i misli da je nastavnica rešila da mu zagorča život. Mora da uradi nešto da bi ona konačno shvatila da sa njim ne treba da se kači. Bolje uzmi neki Wutpro, Haš, Speed. Ma, brate, daj mi šta sam ti rekao, moram da parim. Okej, samo moj ne da se blamiraš, ne ide mi se umori. Opusti me sad, mala žurka. Okej, u tom slučaju ako zafali nešto, čućemo se. Ajde, brate, čujemo se. Pozdrav. Gde si, mala, šta radiš večeras? Ništa, evo me kući. E, bit će žurka večeras kod mene, moji pale kod babe. Svrati ako hoćeš. Okej, dolazim oko 7. Naravno, ako mama ne provoli šta i kako. Ma, ves misliš nešto, veram ja u tebi. Ajde, vidimo se. Ajde, čao. Matora, ja ovo sama htjela. Možda sada shvatiš šta je suština života. Tako ću joj odraditi čerkicu da neće znati kako se zove. Anđela je srećna što je Danielu natrljala nos. Nada se da je nova jedinica momka naterala da razmišlja. Anđela se sada pita kako da obnovi odnos sa ćerkom. Maja je za nju najvažnija. Majo! Ej! O, ćao mama! Gde si pošla? Pa evo, baš sam sad htjela da te pozovem, ali sam mislila da još uvijek imaš časove. Šta to nosiš? Šta ti u rancu? Trenerka i peškir. Mislila sam danas da idem sa Kaćom na čas plesa, pošto njena mama drži salsu, pa nam je dozvoli da idemo besplatno. A ko će da te vrati? Ja sam ostavila auto na lakiranju, neću moći da dođem po tebe. Pa Kaćina mama rekla da to nije problem, rekla da može da me odbaci. Mama, pa reci da molim te, pa ja Kaća smo godinama drugarice. Dobro, da, idi, ali lepo se ponašaj, nemoj da me sramotiš. Važi? Neću, ništa se ne brini. I kući budi do 9, važi? Hoću, hvala mama. Ćao. Ćao. Lepo se provedi. Hvala. Lagala sam. Inače bih u suprotnom ostala kod kuće kao onda kad sam sa Danilom htjela da idem u bioskop. Mama je stvarno smeša sa tim svojim zabranama. Ako hoću, vidjet ću se sa njim i ništa mi ne može. Maja je još pre 3 sata trebalo da se vrati sa časa plesa. Anđela se sve više brine za ćerku. Maja se ne javlja na telefon, kao ni njena prijateljica Kaća. Anđela bi htjela da pozove taksi i krene po ćerku, ali se boji da za to vreme Maja može da se vrati i da zatekne praznu kuću. Majo, gde si? Kod Kaće, mama. Neću spavati kući. Kako kod Kaće? Gde ćeš spavati? Kod Kaće, mama, rekla sam ti. Ne pravi problem, sve je okej. Majo, daj mi Kaćinu mamu, hoću da je čujem odmah. Ali ona se kupa i prazna mi je baterija. Ajde, javim ti se ujutru. Volim te, mama. Ćao. Halo, Majo! Zašto neće spavati kod kuće? Zašto nije napunila telefon? Uostalom, kakva glupost. Znam gde živi Kaća. Idem odmah tamo. Sad kasnije, iznervirana Anđela pojavljuje se u stanu ćerkine drugarice. Hoće da proveri da li je Maja laže. Kaća! Ovo nije šala. Govori, gde je Maja? Ne znam, u školi je rekla da ima neka žurka na koju hoće da ide. Gde? Kako žurka? Ko je to organizovao? Ne znam, ja na takva mesta ne idem, ali devojke idu u diskoteku, verovatno je neki klub. Kaća, Maja ti sigurno ništa nije rekla. Molim te, brinem se za nju. Ne znam gde je tačno otišla Maja. Mislite da je nešto moglo da se dogodi? Nadam se da ne. Ne brinite, teta Anđela, verovatno će se ujutro vratiti. Maja mi je u školi rekla da ide na žurku. Ne znam gde je otišla. Nisam ni znala da će doći njena mama, da će biti problema. Neću ja da imam probleme. Nije moja krivica što je negde pobegla. Moja ćerka je otišla negde. Ne zna se nigde, ni sa kim. I još me je slagala. Pa zar sam tako grozna?
Dobit ću infarkt ako se ne pojavi do jutra. Istovremeno, Maja provodi večer kod Daniela. Ni ne pomišlja da je majka uznemireno traži. Misli da je uspešno slagala majku rekavši da će spavati kod drugarice. Dek, svi gledaš? Filmska zvezda u mom stanu. Hvala, ali uopšte ne izgledam tako. Za mene izgledaš. Volim te, mada. Ja tebe volim. Idi razkomoti se, idem ja po neki sok. Volim Daniela, kao i on mene. Kada se dvoje ljudi voli, ništa ih ne može zadržati. Daniele, znaš što neki disk u sobi, hoćeš da igram? Hoćemo, ljubavi, samo popijemo nešto. Živ. Anđela celu noć nije oka stopila. Okrenula je brojeve svih bolnica i policijskih stanica da bi saznala da Maja nije doživela neku nesreću ili je privedena. Kada je videla ćerku živu i zdravu, osjetila je olakšanje, ali i ljutnju. Gde si? Gde si bila celu noć? Čekala sam te, oka nisam sklopila! Pusti gde me. Si bila? Slagala si me! Nisi bila na časovima salse, ni kača ništa nije znala! Proveravala si me? Jesam. I sada čekam odgovor, gde si provela celu noć? Kod Daniela! Ni reči više! Marš u sobu! Mama, ali ja njega volim! Dosta! U sobu! Posvetila sam Maji 16 godina života. Rintala sam u dve smene da bih joj sve pružila. Da bih joj nadoknadila nedostatak oca. A ona me je slagala. Otišla je tom manijaku, tom... Ne znam, gde sam pogrešila? Kad sam izgubila svoju ćerku? Mama nije fair. Isto ovako je tretirala mog oca kada je htio da se bavi nama. Ona ga nije volela. Ona ne voli nikoga. Zato ni ne zna što osjećam prema Danielu. Bez obzira na probleme koje vuče sa sobom, Anđela se vraća poslu, ali tamo je čekaju nove kritične situacije. Šta radiš za to? Šta radiš za to? Dosta! Razlaz! Šta se ovde dešava? Dosta, razlaz! Ostavi ga! Ustavi mi ranac! Odakle ti je ovo? Nijotkud. Od ortaka je. Od kog ortaka? Daniela Bjelića možda? Možda. Lepo te pitam, odakle ti pištolj? Iz prodavnice, igračka. Šta će ti i pištolj, da plašiš ljude? Što? I biste se uplašili? Govori! Znaš dobro šta te pitam! Znam ja da je farba na autu vašem lepa. Bilo bi štete da se zgrebe, zar ne? Sad sam sigurna. Igor ima isti duks kao Daniel i njemu preti da padne na popravni. On me plaši i sve vreme se zabavlja gledajući mi kako za sve nepravedno optužujem Daniela. Bože, kako sam glupa da ne mogu da se pohvatam u provokacijama 16-godišnjaka. Mučena grižom savesti, Anđela se posle posla pojavljuje u Danielovoj kući. Hoće da se izvini zbog toga što je od početka pogrešno osuđivala Daniela. 10.000 koje sam uzela za lakiranje auta. I izvinjavam se što sam greškom optužila Daniela. Dajte novac i sve je rešeno. Ne sasvim. Faktički, izgleda mi je Danielov drug Igor izgrebao auto, mada ni vaš sin nije naivan. Danielov prijatelj Igor, pa ko ovde laže? Ja ne lažem. A i Danielovo ponašanje na časovima je skandalozno, a nisam čula ni reči izvinjenja. Treba da vam se izvinjavamo. Ne vi, nego on. Treba da zna kako treba da se ponaša na časovima i posle nastave. Šta je sa Danielovim ocenama? Će li vam popraviti nedovoljno? Pa ukoliko počne da uči, neće biti problema i neće imati razloga da mi izaziva i provocira po hodnicima. Šta se smeš? Skinite osmi s lica. I još nešto, zabranjujem ti da se viđaš sa mojom ćerkom. Šta je sa njom? Je li ona bolja od mog sina?
Pa za početak je lepo vaspitana. I posle svega dolazi da diktira svoje želje. Može da folira moje matore, ali znam kakva je, obara me 100%. I posle će opet da bude velika profesorka. Ništa ne dopire do tog momka. Najprostačkije mi se smejao. Maj, ne dam više da se viđa sa njim. A što se tiče Igora, dobit će ono što je zaslužio. Platit će mi za horor film koji mi je priredio. Anđela ne namerava da dozvoli da njen progonitelj ostane nekažnjen. Sama sebi ne želi da prizna da kažnjavanjem treba da pobedi strah koji je drži od dana kada je napadnuta. Tvoji roditelji trebaju da dođu što pre u školu. Gospodine direktore, nisam teo ništa loše. To je bila samo glupa šala. Zbog čega mi zovete roditelje? Zato da bi saznali da smo te prebacili u drugu gimnaziju. Gospodine direktore, majka će me ubiti kad čuje da smo izbacili iz škole. Zbog čega ne mogu da ostanem još? Zato što se na kameri jasno vidi da si mi ti izgrebao auto. Ona je imala pik na mene, ona je kriva za sve. Igore, da ja imam pik na tebe, mi bi sada bili u policiji, a ne u školi. Sad me plašite, znam da ste krivi za sve ste vi krivi. Igore, ne govori tako, to ti ne ide u prilog. Igore! Igore, nismo završili. Ma jebite se. Hoću mir, hoću da predajem, a ne da bežim i da budem kažnjena. Konačno je završeno sa strahom i osjećajem da li mi neko ide iza leđa. Nisam provocirala Igora. Ništa mu, nažal, nisam učinila. Brate, kako je dobra. Či stvarno je zlomna, prava je kurva. Brate, mnogo je dobra riba. Tijelo, brate, sklanje. Šta se ovdje dešava? Ništa. Šta to gledaš? Da vidim. To mobilni. Daj mi, neću da ti ga uzmem, samo da pogledam šta gledaš i odakle u liki ha... Odakle ti ovo? To su svi skinuli s interneta. Moja Maja. Gde je moja ćerka? Ne znam. Ko je ovo uopšte snimio? I zašto je Maja pristala na to? I gde je uopšte Maja? I s kim je Maja? S kim se viđa? Ovo je više nemoguće izdržati. Ovo je pakao poniženja. Borim se, ali sve je teže i teže. Nemoguće je ovo izdržati. Anđela neuspešno pokušava da nađe ćerku. Pada joj na pamet da je film sa Majom osveta tvrdoglavih tinejdžera. Strašno. Da li je moguće pogledati? Ne verujem. Ne mogu da poverujem. Strašno. Ne moraš da sklanjaš telefon. Je li Maja to videla? Da. I gde je sada Maja? Ne znam. Razbila telefon i otišla kod tog smrada. Kod Igora? Ne, kod Daniela. Maja misli da je to Daniel uradio. Pa... Maja se samo sa njim viđala. To i on, cijela škola o tome priča. Nije došao danas. Mislim da je Maja otišla kod njega kući. Mogla sam i da pretpostavim. Daniel je sve to isplanirao. Namerno je povredio moje dete, jer je znao da će zbog toga najviše patiti. Kunem se, kad dohvatim to đubre, uništit ću ga. Ne znam kojim čudom se Maja uvalila u tako nešto. Ali kod nas u školi je gotova. Sad će svi pričati da je raspuštena i laka. Žao mi je moja Maja. Anđela je očajna, hoće da nađe ćerku. Plaši se da će Maja uraditi nešto glupo. Ide pred Danielovu kuću jer predosjeća da će je tamo naći. Verovala sam ti, običite, kako si to mogao da mi uradiš? Kako si mogao da mi uradiš ima tako? Pa hajde, što čekaš? Znaj, Majo! Ubiću te! Ma on nije vredan toga, Majo! Ali mama, on! Šta? Kvit, je li da profesorka? Znam sve, Majo! Ne moraš ništa da objašnjavaš. A ti sve ćeš objasniti pred sudom! Šta, tvoja ćerka dobro puši? Čubre! Mrzim te! Ne približavaj se više ni njoj, ni meni! Ne moram, ona mi se već dovoljno približila. Kako možeš to da kažeš? Vidjet ćemo da li ćeš se smesti posle ovoga. Majo, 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 stani, smiri se, idemo, Majo! Neće ostati na ovome! Nedelju dana kasnije, Maja se i dalje bori sa depresijom i osjećanjem stida. Neće da ide u školu, ni sa kim se ne viđa, ni sa kim ne razgovara. Anđela se brine za ćerku. Zna da je Daniel povredio Maju samo da bi se njoj osvetio. Ljubavi, moraš nešto da jedeš. Viti, spremila sam ti tvoje omiljeno. Rekla sam da nisam gladna. Majo, moraš da počneš normalno da funkcionišeš. Pa nisi ti kriva što ti je neko stavio drogu. Lako tebi da kažem. Tebe ne zazaju.
Filma više nema. Nema na netu, ali ga u školi već svako skinu. Maja, ide kraj školske godine. Moraš da se digneš, da učiš, da središ ocene. Ne vraćam se tamo. Ne mogu da podnesem osjećaj da mi se svi rugaju iza leđa. Majo, razgovarat ću sa direktorom. Prebacit ću te u drugu gimnaziju ako hoćeš i bit će sve u redu. Mama, jel stvarno misliš da ću pobeći od toga? Hoćeš. Sve će se vremenom zaboraviti. Vidjet ćeš. Neko zvoni. Jedi, idem da vidim ko je. Jedi, ljubavi. Volim mamu. Od početka je bila u pravu vezana za Daniela. Stvarno ne znam zašto nisam slušala. Nadam se da ću ići u novu školu i da tamo niko neće znati za ovo što se desilo. Dobar dan. Majka me je poslala. Šta je bilo? Naredila me da vas izvinim. Uostalom, ja nisam... Šta nisi? Izvinite. U redu. Izvinjenje primljeno. Ali neću više da te vidim u mom stanu niti u mom naselju. Naravno. Doviđenja. Doviđenja. I dalje mislim da je razredna umišljena kurva. Ali žao mi je nje i Maje. Glupa priča. Daniel jeste preterao, ali ja se tu nisam mešao. Zajedno smo je d***li. Ali akcija nije bila zajednička. Svako je radio za sebe. Mama, hoćeš da mi sipaš još ručka? Nisam znala da sam toliko gladna. Hoću, sipat ću ti. Pa možemo posle u bioskop. Hoćeš? Pa ne znam. Ajde, idemo. Ajde, ajde idemo da se obučem. Ajde. Moja ćerka je sve što imam. Sad da vidim da moram da štitim od ljudi kao što je Daniel. Ovo je za mene bila teška lekcija. Ali ne predajem se. Neću da menjam svoj posao. Promenit ću samo jedno. Nikome neću dozvoliti da povredi moju ćerku. Anđela, kao što je i obećala, nije promenila radno mesto. I dalje predaje srpski u gimnaziji. Maja sad ide u drugu školu i tamo je jedna od najboljih učenica. U budućnosti hoće da postane nastavnica, kao njena majka. Slučaj Daniela Bjelića završio je kod sudije za maloletnike.